U sezoni koncerata vrlo odlučno svoj comeback napraviće Viktorija. Evo ona pred večerašnji koncert u Sava centru malo čas meni telefonom kaže da nema nikakvu tremu. Pita se šta je to trema. Kakva trema? Nema treme, ali sad kad zbrojim nije ni bilo razloga za tremu, ja? Što se Viktorije tiče već 20 godina skoro. Sami znate, bio je rat, brate, nikom nije bilo do pese. Prvi 10 godina je bio rat. A ovi drugi 12, sam imala preče posla. Jel tako? A sad? a sad sam rešila da se vratim, nego da ne nestanem tako i da jednostavno te svoje hitove otvijem sa ljudima na bini, da se ono dostojanstveno ja ove godine oprostim od muzike, ali to je opraštanje od bine. Svakako da nije od njenih numera koje što se ovog radija tiče i tekako da opstaju. I još nešto, Viktorija mi je obećala da će koncerti posle Beograda biti zakazani u ostalim gradovima Srbije vrlo brzo. A u nastavku Rame za plakanje, generacija 5 i dolazim za 5 minuta na S-u. Radio S.